Ovoga jutra kod nas u studiju, evo sad malo se upoznajemo i pričamo, a ja ću ga pitati još to šta, došao jednim povodom, naravno da pričamo o struci, ali kada neko ko je živeo 20 godina u Brazilu vam dođe u goste, onda tu postoji niz pitanja. On je profesor i zapravo i specijalista Gojko Cvić, dobro jutro i hvala vam što ste ovoga jutra ovde. Mnogo ste se usavršavali na temu implantologije, jednog i lepog izgleda, ali to da bi se stiglo da lepo izgleda, tu je puno posla. Znamo kada se dođe do te kosti i načina kako ćemo dalje, da tu onda postoji puno izazova zapravo svakodnevno kada vam neko sedne na stolicu. Ali mi je važno da vas Beograđani upoznaju, ako nisu do sada, to će sad moći naravno u Belmediku da čine, zato što ste vi tu, nekako ste se vi uklopili u ovu priču pređašnju koja se tiče dijaspore, odnosno bili ste to do relativno skoro. Nekako je svoj život profesionalno, privatni stvarao baš daleko od Beograda, odnosno od Srbije, a sad kažu da nekako kada lagano pristižu godine, da ljudi imaju potrebu da se vraćaju na mesto odakle su potekli i da neka svoja iskustva, uspehe podele sa tim nekim svojim lokalnim okruženjem. I tako je u vašem slučaju, Gojko, je li da? Da, da. Prvo želim da vam poželim dobar dan vama i gledalcima. Hvala na dobre volje i vremenu koje ste odvojili. Nadam se da će vam biti ugodno za ovo vreme dok pričamo možda neobične teme, eto. Da. Hajde malo, to me zanima, stomatološki fakultet završen u Beogradu. Kako se uopšte desila to mogućnost da odete, nekako uvijek mislimo o stomatolozi, pa se eventualno Švajcarska često bude izazov za stomatologije i tu negde Evropa, a vi ste otišli u Brazil. Da. Pa da, možda neobično, opet nije. Prvo što postoji jako velika sličnost između Srbije i Brazila. Možda to zvuči da čudno, ali stvarno tako. Na drugom mjestu radi se o jednoj specifičnoj zemlji kada je estetika u pitanju. Brazilci su u svetu poznati po potrebi da postignu jako velike estetske rezultate u svim granama medicine i estetika je danas postala sastavni deo medicine. Mislim da više nema grane koja to zaista ne pruža. I upravo ono što se dešava kod njih, ta kulturološka karakteristika da se dobiju visoki estetski rezultati, uslovila da se profesionalci iz medicine usavršavaju u tom smeru da, ne mogu da kažem da postignu čudo u rešavanjima estetskih problema, ali su zaista jako, jako visoki, uspešni estetski rezultati. To je jednostavno došlo kao potreba pacijenta s jedne strane i frustracija lekara sa druge strane da postigne zahteve koje jedan zahtevan pacijent, kao što je generalno Brazilac, zaista traži. I to je ono što sam tražio profesionalno u Brazilu. To je bilo usavršavanje jako dugo. Završio sam magisterijum doktora tamo. Nastavio sam u Švajcarskoj, pomenuli ste Švajcarsku. Bio sam stručni konsultant Straumana, švajcarske firme, on je lider u implantologiji danas. 5,5 godina sam radio u toj kompaniji, usavršavao se u Bernu i Bazelu. I profesionalno gledano, napravio sam jako dobru bazu u implantologiji kroz evropsko znanje, kroz švajcarsko znanje i opet usavršavanje u estetici koje Brazil pruža. Tako da to je jedan miks koji ja vidim u mojim sopstvenim radovima. Ne mogu da kažem da je to ni brazilska, ni evropska implantologija, nego jednostavno rešenje kako funkcionalno, tako i estetsko zahteva pacijenta. I vi ste sad stigli u Belmedic? Da. Jeste, to je bila jedna... Zašto baš kod njih? Belmedic je institucija poznata ne samo u regionu, nego i u svetu i ono što je jako, jako specifično u našim razgovorima dok nismo počeli da radimo zajedno je da smo našli zajednički jezik. S jedne strane, kampanja koju smo odlučili da pravimo je brazilska estetika, da, švajcarski proizvodi, da, srpske cene koje su specifične zaista u poređenju sa Evropom, sa Amerikom. Znate oni trenutak kada nam ovi prijatelji i porodica dolaze tokom letnjih meseci upravo iz svih tih zemalja koje ste malo čas naveli, da, kako se to kaže u slengu, radit ćemo zube. To se tako kaže, zato što zaista kada govorimo o tim uslugama svuda u Evropi i u svetu, one su neverovatno, mislim, iznosi mnogo veći. Mnogo veći. Znači imamo estetiku, kvalitet, finansijski
finansijske beneficije i na kraju imamo jednu instituciju kao što je Belmedic koja pacijentu daje osim jako visoke stomatološke usluge. To se nalazi profesionalci, profesori iz celog sveta koji su došli u Belmedic da rade danas. Lekari koji pacijentu osim našeg rada pružuju sigurnost, pružuju komfor. Znači to je ono što pacijent u Belmedicu u zajedničkoj saradnji svih nas može da dobije. Kako estetski funkcionalni rezultati, tako komfor i sigurnost. Hajde da krenemo sad u ovu profesionalnu sferu. Zapravo, na čemu se zasniva to minimalna invazivna hirurgija? Hajde tako da kažem, Gojko. Ono što je tipično za Brazilce, osim potrebe da dobiju visoke estetske rezultate, je komfor. Oni ljudi jednostavno neće da trpe bol, da drže otvorena usta dugo vremena, neće da osjećaju nikakve probleme u toku te intervencije. Tako da je implantologija bazirana na jako redukovanim incizijama. To su mali rezovi, 3-4 mm su rezovi, znate. To se rezovi bez ožiljka na prvom mestu. Na drugom mestu radi se švajcarski implanti koje koristimo. To su jako tanki implanti, jako kratki implanti. U takvim situacijama trauma pacijenta je jako mala. Znači, osim što nema ožiljka, osim što nema estetskih problema, mi imamo jako dobar postoperativni period. Odmah posle operacije pacijent može da radi, da funkcioniše normalno, da se vrati svojim životnim obavezama. To jeste jedan novi način, složit ćete se. Potpuno novi način. To je evolucija implantologije koju imamo zadnjih 10 godina. Radi se o estetskim zahtevima, kako za jedan implant, tako i za više njih, ali uvek sa istim ciljem da se ne ostavi ožiljak i da pacijent već istog dana se vrati svojim životnim obavezama najnormalnije. Da, jasno mi je. Kada govorite o tom malom rezu, mislim, jasno mi je potpuno da je jedan novi način potrebno sada donositi bez tog bolnog procesa na koji smo se eventualno ipak navikli posle određenog rada kod zubara bez obzira na anesteziju koju dobijemo. Da. Mogu da govorim kao pacijent prvo svega toga. Mislim, dva implanta u Vanju Vilici. Pa verite mi, pa to je zaista apsolutno bez ikakvog bola, bez ikakvog problema, posle operacije. Zaista toga nema. Jako je bitno da se to pacijentu predoči. Jako je bitno da on zna šta ga čeka posle. Da može da vidi finalni rezultat. Jedno je kad stomatolog priča, ali on kad može da vidi gde mi možemo da stignemo po završenom tretmanu. Znači, tanki implanti, mala trauma, kratki implanti, nema re odnosno rezi kao neka grebotina. Vrlo često pacijent odmah posle operacije već izlazi sa zubom u funkciji estetski ili funkciji svejedno. Znači to je jedno zadovoljstvo odmah posle operacije i mimo period od 40 godina sigurnog tretmana tog tipa, znate, jer implantologija posle 50 godina, evo skoro. Tako da tu više nema tajnje, zaista. Da, Gojko, mi sada na TV zvezdama ili ljudima koji se pojavljaju na sceni, zaista vidimo tu spremnost da bez obzira na kvalitet zuba, da se čak odlučuju da potpuno zanemare taj kvalitet svojih zuba, već da su spremni potpuno zbog slikanja, nastupa i slično, da potpuno se podvrgnu jednom tom novom izgledu. E tu dolazi onda na red vaš posao, odnosno implantologija. Radimo jako puno sa modelima, sa menadžerima, sa ljudima čiji su zahtevi zaista visoki. I sastavni deo te minimalno invazivne stomatologije generalno je da se što je manje zubnog tkiva ili opet gingive kosti ošteti. Znači kada se radi o protetici, pa zubi se bruse 0,6 mm, znate, to je jako mala količina uklonjenog tkiva. Traume su jako male, relativno brzo se završava. Komercijalni deo tehnologije koja je napredovala kroz kompanije je tako brza, tako efikasna, tako kvalitetna da osim estetike mi pružamo jako kvalitetan rad koji godinama stoji u ustima pacijenta sa visokim rezultatima, funkcionalnim rezultatima, ne samo estetike. Da, i tu negde kada govorimo o toj estetici takođe, kao što je važno kada odemo i do plastičnog hirurga, jeste prosto da vidite to lice i da ono nekako savršeno. Mi često imamo onu varijantu, tako i kod plastičnog hirurga, evo, bolila bih ovako, donesem sliku, međutim, to nekako ne ide uz našu strukturu. Tako i sa zubima, ponekad imamo, bolimo onu jedinicu da nam bude belo i da prosto neki oblik zuba koji neće stajati tu ste da nam pomognete u tom odabiru i da potpuno shvatite naš oblik lica, način na koji se smejemo, govorimo da bi to izgledalo što prirodnije. To je ideja, složit ćete se. Moram da budem subjektivan kada je po pitanju. Uvijek gledam da tražim prirodne rešenja. To je prvo što ću da ponudim pacijentu, naravno, ko će odlučiti je on. Ono što je jako bitno što imamo skalu boja, kada ste pomenuli, to vi sami znate. A ono što sam doneo iz Brazila, što
koje recimo nema ovde, je gingivalna skala. Znači, zajedno sa pacijentom, jako puno operišem recimo bezube pacijente. Ljudi koji već dolaze u neko doba, izgubili su zube, a opet ne žele pokretne proteze. I onda radimo minimalan broj implanta, da bi smanjili traumu, da bi olakšali higijenu takvog pacijenta, je mnogo jednostavnije kada malo implanta ima, a s druge strane se urade svi zubi na recimo 4 implanta. I ta skala za gingivu pomaže nama, a i pacijentu, da se osim što kopiramo zube, kopira se gingiva koju je prethodno imao. Kad takav pacijent sa totalnom protezom, fiksiranom na 4 implanta, se nasmeje, jednostavno je retko da čak i stomatolog može da na prvi pogled da prepozna da tu stvari je proteza, ne prirodni zubi. Tako da su to neke stvari koje povećavaju samopouzdanje pacijenta, produžuju život, stimulišu u svakom pogledu. Dobro, da, kvalitet zuba u svakom slučaju produžava život. Vas malo zatekla situacija kad ste videli koliko smo nemarni, generalno kao nacija, i to nam se zamera, i tu se pozicioniramo ne baš tako, mislim, visoko u onom negativnom smislu kada govorimo o odnosu, pa da krenemo te higijene zuba, pa onda dalje koliko smo spremni da zapustimo to stanje. Pa dobro, možda. Malo što ste rekli sami da ste nailazili na tu situaciju. Ali to je u svetu da se radi. Pa dobro, to vas pitam. Najlakše je kritikovati svoje. Međutim, u svetu se to isto. Da, hajde da budemo realni, baš zato. Da, treba biti realan, zaista. Ljudi gube zube, to se dešava iz niza razloga, ne samo higijene. Tako da nije samo kod nas. Dešava se tu u nekim zemljama više, u nekim zemljama manje, naravno. Ali ono što primećujem kod nas posle svih ovih godina je da je ta svest našeg naroda jako evoluirala. Oni su zainteresovani, pitaju, traže rešenja, traže od vas savjet da poboljšaju sopstvenu higijenu. Tako da mislim da to ide jednom uzlaznom putanjem, da. Dobro, tu ste da prenesete znanje i to je bila negde vaša, koliko shvatam, nasušna potreba. Bilo je dovoljno 20 godina i usavršavanja i rada i života negde drugde, ali sad ste došli i u Beograd i u Belmedic i tu ste. I sad, kako izgleda to sad? Ja znam da i posle ovog gostovanja i generalno u Beogradu se vrlo proširi ta vest i kao sad masovno hoće da dođe do doktora Gojka, Cvića. Kako izgleda to zakazivanje? Okrenemo Belmedic? Pa znate šta, Belmedic je ekstremno organizirana bolnica, tako da tu neće biti nikakvih problema. Da, kažemo svoj pregled. Postoji call center, da, ljudi iz call centra nas poznaju, imamo jako dobar tim stomatologa, jako dobar tim sestara, onda su tu anesteziolozi koji mogu da pruže komfort pacijentu koji želi da radi u opštoj anestezi ili opet već u sedaci. Dovoljno je poznati call center, oni će već orijentisati pacijenta, u zavisnosti njegovih zahteva, od potreba, vi će zakazani meni, a i svima nama iz tima će biti zadovoljstvo zaista da primimo te ljude i vidimo kako možemo da pomognemo. Jel vam nedostaje sada da ste negdje na Copacabani, na primjer, da šetujete umjesto što ste na ovoj temperaturi? Da, to ću imate temperaturi od nule. Pa, da i ne. Da vam kažem, Srbija i Brazil su moje zemlje. Ove zemlje su moje. Da li mi nedostaje Brazil? Da. Da li mi je tamo nedostala Srbija? Da. I u ove zemlje se osjeća jako dobro. I tamo i ovde. Da, zaista. Rekli ste da je došlo do određene promene kada je politička situacija, hajde tako da kažemo, u Brazilu i da mislite da trenutno ljudi koji su na vlasti su dobro rešenje za Brazil. Tako vam deluje? Pa Brazil je prošao kroz niz vrlo specifičnih situacija u zadnjih 10 godina, ja bih rekao 4 godine nazad, pa na ovamo je bila dosta teška situacija i nezavisno od mog ličnog mišljenja, promjene koje su se desile, pre nego što su promjene počele da se dešavaju u Brazilu, već se osjetila bolja klima. Znate, Brazilci su jako optimistični ljudi, laki, divni, edukovani, strpljivi. I vidite da se to promenilo kroz te periode krize, što je sasvim prirodno. I onda kad je došlo vreme za glasanje, vraća se ona pozitivna klima tipična za Brazil, za te ljude. I moram da priznam da ova promjena koja se desila, bit će relativno loših stvari u vezi toga, sigurno, ali mislim da niz beneficija će doći. Vidim sa prijateljima već kako se stvari razviju u pozitivnom smeru, ljudi su zadovoljni, vrata se otvaraju generalno prema svetu. Tako da mislim da je ova promjena jako dobra i mislim da će Brazil da krene svojim putem ponovo. Puno hvala što ste ovog jutra bili gost televizije Studio B. Želim vam puno uspeha u svemu što budete radili u narednom periodu. Belmedic, tu već zaista dugi niz godina, prosto zdravstvena ustanova koje dajemo svoje poverenje, sad upotpunjena još jednim važnim čovekom koji će se baviti kvalitetom i izgledom naših zuba, zaista sa jednim onakom
lepim i stažom u inostranstvu i jednim lepim školovanjem i usavršavanjem na ovu temu, a sa potpuno nečim novim kada je predstavnica u pitanju. Gojko Cvijić je bio naš gost ovoga jutra. Hvala vam što ste bili tu. Hvala. A u ovom trenutku